Pa mi imamo uobičajenu praksu iz godina unazad da utorkom imamo kolegijum sa direktorima javnih preduzeća. U nekoliko prethodnih kolegijuma smo uključili i novog načelnika gradske uprave i da se upozna sa radom javnih preduzeća i da stekne tu rutinu, jer mnogi poslovi koji se obavljaju u javnim preduzećima tiču se i grada, jer i grad finansira i ugovora koje imamo sa javnim preduzećima, a s druge strane ovi kolegijumi služe da napravimo presek stanja u prethodnih nedelju dana, da vidimo kakvi su nam planovi za narednih nedelju dana i da se vrši koordinacija između poslova koje svako od javnih preduzeća ima u nadležnosti. Često su ti poslovi koji su na terenu isprepletani, zavise jedan od drugih i vrlo je važna ta koordinacija. Ove nedelje smo odlučili da posetimo deponiju, da vidimo dokle je stigao i reciklažni centar, da li ima nekih novih radova i jednostavno da izmestimo malo fokus dešavanja iz gradske uprave na samom terenu gde se dešavaju stvari, tako da ćemo i u drugim javnim preduzećima u narednih nekoliko nedelja držati kolegijume. Pa bila je ideja ranije da malo izađemo iz gradske uprave, da posetimo preduzeće, da vidimo kako funkcioniše preduzeće, da vidimo kako funkcioniše okruženje tog preduzeća i da održimo kolegijum. Držali smo jedan kolegijum u proteklom periodu u Toplani. Nažalost, direktor Toplane nije tu, odnosno nije ni nažalost, na odmoru je čovek. Na odmoru je čovek, pa nije prisutan. Inače, držali smo kolegijum u Toplani. Evo sada na teritoriji regionalne deponije, naravno da ćemo biti i drugo javno preduzeće. Mi smo na dnevnom nivou u koordinaciji ako je to potrebno. Na nedeljnom nivou se skupljamo onako svi zajedno, da tako kažem, i napravimo taj presek stanja, vidimo šta se trenutno realizuje, dokle su stigli planovi, šta se realizovalo i šta nas čeka u narednom periodu, koji su naravno problemi. To jeste jedan od dobrih načina upravljanja javnim preduzećima i ne govorimo previše, naravno da govorimo, ne govorimo previše o finansijama, to dotaknemo usput i naravno zaključimo da je stanje finansijsko i dalje dobro. Evo, kada sagledamo nekih pola godine, sva ova javna preduzeća su ostvarila na nivou od pola godine neke blage profite. Inače, da ponovim stalno, znači nije cilj javnih preduzeća da ostvaraju profite, nego da rešavaju gradske probleme i infrastrukturu, ali to neko poslovanje gde ostvarite neki mali profit vam pokazuje da oni dobro i realizuju svoje planove i da dobro planiraju i što je veoma bitno da prihode koje su planirali ostvaraju na tom nivou, da omogućavaju prihodi da stanje na terenu i radovi na terenu budu onako kako želimo.